Sinoć je održana izborna skupština kluba koji će sledeće godine obeležiti 7,5 decenija postojanja. Nikolu su jednoglasno podržali. Meni je čast što smo napravili novu skupštinu i okupili dosta mladih ljudi ovde i selo uključili dosta stvarno mladog kadra i drago mi je što sam nasledio eto Srbu koji je vodio klub preko 15 godina uspešno. Kako se dosta ljudi uključilo ovde sada kod kako je Srbo dao ostavku i mi smo malo neku svest probudili u nama da moramo da nastavimo tradiciju tog kluba, jer 75 godina je jedna ozbiljan period kluba i ozbiljnih uspeha koji klub doživeo, mora da nastavimo tu tradiciju i dalje da držimo uspešno. Jesi mlad, bit ćeš novi u ovom poslu, međutim, mislim da je velika stvar što ćeš imati podršku ljudi, pre svega Srba koji, kažem, bit će potpredsednik, ali i ljudi koji će ti pomagati. Pa ovde napravili smo jednu ozbiljnu ovako skupštinu, gde smo stvarno dosta ljudi mladih ukupili, obišli naše meštane, napravili članske karte, veliki broj interesovanja meštana, to je građana koji podržavaju klub i vole, gde smo napravili neke članske karte koje 1000 dinara mesečno da pomognu klub i imaju pravo da prisustuju svakoj utakmici. Osim meštana, klubu su se pridružili i privrednici kojih u Novom Selu ima oko 90. Nikola kaže da će finansijska stabilnost kluba bitno uticati na rezultate u narednom periodu. Čovek koji je prethodnih 19 godina vodio Omladinac, Srbislav Đorđević, pre mesec i po dana podneo je ostavku na mesto predsednika. Ja nisam dao ostavku da ne budem u klub i dalje ću da pomažem klub kao što sam i pomagao pre. Želeo sam da uđu mladi momci u klub, tako da smo danas napravili skupštinu i dobili smo mladog momka od 32 godine sa puno ambicija. Ja sam klub preuzeo 35 godina, 19 godina sam u njemu bio i trebao da se podmladi ova uprava kluba, tako da smatram sa ovim mladim momcima sa njihovom energijom da će klub da bolje funkcioniše i da ćemo napraviti bolje rezultate. Tako da sam i ja prezadovoljan sa ovom skupštinom danas što je bila i što smo izabrali predsednika i što je sve bilo kako je trebalo da bude. Fudbalski klub Omladinac iz Novog Sela takmiči se u Raškoj okružnoj ligi, u kojoj se trenutno nalazi na 8. mestu sa 17 bodova.